Da, ja mislim da su deči i osmesi rekli sve i ja samo mogu da izrazim zadovoljstvo ispred kompanije Tiger Tires da smo jednim malim gestom učinili veliko delo. I da vas podsjetim, to je bilo deo dana, porodičnog dana bezbednosti u okviru koje su naši sugrađani u stvari šetali kejom i prešli preko 2000 km, njih 1200, da bi Tiger Tires isfinansirao izgradnje ovog igrališta. Nadam se da ćemo se uskoro videti nekim sličnim povodom svi zajedno.